dan, novi MacBook. Nisam dugo snimala, tako da jedemo zajedno. Jo, sushi. Šta pići? Ovo mi je omiljeni, da. Jo, ovako. Se držimo ovako i ne znam da li je to ispravno, ali pišite mi da li ih i vi držite ovako ili na neki drugi način, pošto ja ne znam drugačije. Jedino jedem ovi sa škampima tempuru, pošto sam čula da tu nema žive ribe. Pišite mi u komentarima da li vi obožavate suši, ili ga nikad niste probali, ili ga prezirete, pošto... Ispalo mi je. Ili ga volite, ili ga mrzite, ili ga nikad niste probali, treća opcija, četvrta opcija ne postoji. Da li ste nekad probali ovi wasabi, pošto... Ja ne znam kako se ovo jede. Ostavljam ovu drugu porciju za kasnije. Iskreno nadam da niste sada gladni jer ste gledali mene kako jedem. U komentarima mi pišite random pitanje, pošto ću da odgovaram jer dugo nisam radila Q&A.